Dakle, Vili, da objasnimo Ševi, kako je to zvono? Šta? Ovo je Ševa satelitsko zvono. Da. Ovaj uređaj će ti biti pored glave, a negdje ćemo ga montirati u tvom dnevnom boravku. Imaš veliki dnevni boravak, tako da ćeš ti njega moći svako dobro čuti. Ovaj ćemo montirati do ulice. Vani, jel? Van, na ulici. A misliš da na pešćenici ovo montiraš vani, koliko će to trajati, čovječe? Pa to će drnut. Neće, ali zato ćemo neki mi... Neki rođak od braca isto crnut. Neće, ali mi ćemo to uzemljiti negdje vani. Da. Ali to je satelitski. Jo, i kad neko pozvoni, ne smiješ odmah. Možeš sačekati. Sačekati i te ga onda staviš, kažeš, molim, ko je? Onda kažeš, molim. Da. I onda se javiš. Da. I iziđeš vani i pogledaš ko je. E vidiš, Eva, ovo je velika stvar. I jako je sad dobro da imaš velika uha. Jel da imaš mala, ozbiljno, a kak bi na malo uho to... Na malo uho, evo, sad vidiš. Jel, na malo uho ne jel imaš zvona, znaš, prema... A imaš malo i veliko uho. Malo i veliko uho. Da. Malo uho ti može eksplodirati. E pa, to ćemo mi ispitati, da se. Da, nemoj da neke vibracije sad kužiš neka... Da ćemo morat vidjeti. Ono pa mu povredi malo uho. Da. Čekaj, jesi to kupio za veliko uho? To je ima za malog, srednjeg. To je za srednje. O, pa nema, treba, onda vrati, treba ali, za veliko. Ne, tu se... Otkud tu on ima srednje uho? Tu se može naštimati na koje uho. Srednje, veće, manje uho. On ima ovo, malo je manje uho. Ali čekaj, ono je li ima za jako veliko uho? Jel ima za ovako ima, uho? Ima tu sigurno. Ima 100%. Nemoj da mi Ševa... 100% ima. Dobro. Evo, ja ću ga otvoriti od Ševe, tamo kad budemo bili, da, kad se bude montiralo, pa će on to najbolje dobro sam vidjeti. Da li on može preko ovog prisluškivati susjeda? Može. Kako? Može, zato što će mu dati jednu sondu i moće vidjeti ako koji susjed ima, recimo, u neku prostoru ili podrum, da, Ševa sve ćeš moći čuti. Recimo, da, noćni radovi, ne znam, obavljanje... Nužde, susjed ide na zavod i to. Nisam imao, 65 godina nisam imao... Zvona? Nećeš ti sad? Kada nekoga prisluškiva. Da. A sad, daj da pitam, jel to troši puno struje, tako? E, pa zato, dobro, dobro, za istočni kolodvor. Da. A da li kabel možete u zemlju ukopati da se ne vidi baš da krademo struju iz istočnog kolodvora? Vidjet ćemo, razmislit ćemo. Je možeš ukopat kada? Može se. Koliko treba, 20 cm? Da, mora malo više. Malo više. Ćemo morat, ja imam kramp, imam sve, imam... A zato smo i fizikalca doveli, evo ti šljakera šta će krampat. Ti Ševa ne radi ništa. Uvjet je da ćeš izludit. To je još bolje. Sve ćeš imat uvjete da izludiš. Čekaj, ćeš ćemo struju, desna, znači sa željice. Da, sa željice ćemo uzeti tamo. To ću ja rapit. Imaš moju podršku, ja ti mi pomogim. Tako je. Da. Šta će mi? Šta oni rade? Oni bi tebe pod kontrolu stavili. 60 godina nisam ništa upotrebljavao. Pa 60 moj godina. A ne, 4 godine ne računamo. Ne računamo, dobro. I sad prvi put zvono, sad... Gledaj, mi smo u 21. stoljeću. Tehnologija zarobljava dušu čovjeka. I ako želiš ima zvono, ti se moraš tehnološki predati ovom svijetu. Ima, moram se pizdu materinu. E, čovječe, za šta je taj kabel? Ovo je kabel, to nema nikoga, to ćemo povući na željezicu, pa ćemo ga spojiti tu, jer to troši struju, pa ćemo ukrasti struju. Znaš, to ćemo ukrasti, imam, vidiš kak je. Ma nemaš ništa, gde ćeš ukrasti struju? Od željeznice. Ševa, od željeznice ćemo ukrasti. Ma, ukradi sve. Daj, drži evo malo, daj malo, pomoj sam. Daj, drži. Drži. Sad ćemo, daj nemoj me, uvijek se. Ajde, udar. Čekaj. Ajde, udar sam.
Odi malo vam. E, sad kad ovo montiramo, onda ćeš ti moć sviju prisluškivati i oni će tebe moć prisluškivati. Ma jebo ti prisluškivati. Šta ću sa tim? Šta ću sa tim? Joj, Bože. Ma hiti ga u pičku materinu. Gledaj, Seva, sada. Sada ćeš moć tamo sve prisluškivati. I ovo će sad ostati vako. Neka ostane. Seva, sad ćeš moć sviju prisluškivati. Smijemo li jako stisnuti ovdje? Smijemo. A? Evo, ovo ćeš ti sad nositi, sad ćemo iznijeti tamo hladni. Čekaj malo, stani malo. Pa dobro, nećemo onda, od vam. Isprobaj ovo. E sad, ovdje. Dođi vamo, daj vamo sad. Daj ga ti drži tu. I s jedne i s druge strane. I ovdje ga čuješ i ovdje? Da. Ne, daj mu pokažiš evo. Da možeš ti ugasiti dok ležiš. Ovdje? Hoćeš ga moći tu ugasiš evo? Ovdje popadne u kjeru. Hoćeš tu? Može tak? Može. Može ovdje? Može. Pozvoni, jajo. E. Zvoni, zvoni i čuje se, a samo pitam ko je, ne javlja se. Ma jebote, struja.